Badir. El Chapo. Ovaj što ima neke brkove. On je iz Guadalajare. Ne? Pustinja Guadalajara. Veš kao prok. E to, da li možeš, da li ne možeš. Šta si radio? Šta si čistio ti ovde? Čisti ovo džubre, evo džubre. Koji džubre? Pa vi šta je ovo džubre ovde? Vi šta je pikavaca bre? Šta? To se ne čisti? Šta su one kisice ispod tamo bre? A to su hrana za kuće. Jel to ima nešto u tome? Ima, ima, ima. A ovi pikavci ovde šta je ovo? Sneg? To jest. Šta će ovaj sneg, ovo će sneg da vam uđe u kuću bre? U kuću će da vam uđe sneg? Nisam sneg čistio, samo ovo pik... Vidi se ovo šta je ovo. Hirošima. Znači, ova klupa da se vrati, ovo sve da se očisti, da se izbaci tamo slama, da se sredi ovo ovde. Da sam bio jasan? Naravno. Ovo pola džaka da se odnese goci i da se kaže da su domekinje. Sad ću joj da je kažem. Ovo odavde, vidiš. Znači, ona je rekla silažu samo da treba da se... Dobro, silažu je došla, je vidio sam tamo da je. Lepo, dobro. Sad ću ja da vidim još da se vrati. Ovaj sneg isto odavde, gledaj. Sramota da gazimo ovo. Bacite ga tamo do dugo. Žuta, da se ja i ti dogovorimo. Više nisi sama, sad ima i žuti i žuta ovde. Vodi računa. Žuta osa. Nemoj neko da bude izbačen. Macu, a žuta nije. Pa dobro, maca je se mazila sa žutom. Da, pa zbog pasi mačka to. A pa to ne, to ne ulazi. To ne ulazi. Hajmo slobu u kuću. Sad, situacija je sledeća. Ovaj bračni par je preuzeo odgovornost ovaj, u kući i oko svega. Pa ja i budžet je podelio sloba. Pa, samo da te pitam, jel ti bio realan, jesi ovoj devojki dao pare? Svima isto. E, dobro. Nije loš ovo s toga. Pa pohvali ga malo. Da, još malo pa ću ga pohvaliti. Dobro, ti njemu nešto daj, on tebi i to je to. Svih ima najviše. Šalim se, dobar je sloba. Pošteno je odradio to danas. Da, to ću ja. Jesi me razume? Ne, moraš još nekog imati, ali opet. Da, jest. Snagi. Najprve sam ideo. Tako treba. Majke. Ne daj, ne daj, ne daj. Ne daj, još samo čistila. Viš. Kod Jacksona. Filipe! To si ti? Dobro večer. Oj, dobro dan. Dobro večer, dobro večer. Ovako, ko je čistio kazino? Marko i Saša. Pohvaljujem. Znači, da ne bude dođen samo grdim vamo tamo. Svaka vam čast, očišćeno domaćinski. Hvala. Ali. Ali. Ali, čekaj, stani. Šerpa razbijena, to nije u redu. Koja? Čekaj, stani, mali. Krompir se ne drži ispod stola ovde. Nego imate ovde špajz i tamo treba da stoji krompir. Ja me držu u WC. Vrlo, vrlo prljavo ovde. Slobo, pošto nema vođe, održi sastanak, kaži šta sam odradio. Šta smo se dogovorili, šta treba da se odradi i oko higijene u kući, i oko svega. I oko snega, i oko ono tamo da se odradi. Je sve u redu u štali? Trebala si da ideš da vidiš. Htela sam, jer sam krenula i žrtvovala sam svoju jednu čarapu. A ne možem u sobu po novu. Hvala Bogu, sam imala. Ja sam rekao i juče, ali izdaja sam džabe rekao. One čizme operite, donesite i ovde neka se osuše da bi mogli da se koriste. I to vam je zadatak. Jesi me čuo? Naravno. Hajde, sastanak odmah. Odmah sastanak i znaš šta treba da odradiš. I ovi što su napolju, njih pozovi. Ko hoće da ispušte, nek sedne, idem po ove vamo. Miki, jesi ti dalje poslušan? E? Ne, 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 ja samo pitam. Moram da održim sastanak ako hoće da ispuštujete. Ne, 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 nego pitam da slušaš vođu. Ajde, mora sastanak da se održi. Volno da ne zakori. Marija? Mora sastanak. Mislim, ja moram da održi sastanak, ko će mi ispoštovati. Novi rade, novi... A šta je bio, šta se dešava sad? Pa pošto Miljana, kaže, ne reaguje na proku, na Kija i ja kao. Ma naravno, ja ću isto, bolim kurac. Ja ću sneg da početi. Da li je to novi?
Mislim, ja ću. Milane. Ajde, Lobo. Ajde, ajde, evo te. Da. Slobo, slobodo. Da. Slobo, mi te volimo. Volim i ja vas. I to je moj zadatak za cijelu. Proka rekao da moram da održim sastanak. Ja neću glumiti nekog vođa, ovdje se tripujem nešto. Ja sam potrčko. Ko će ispušten, nek ispušten, ja ću reći šta je Proka rekao, tako da ono, pala vlada. Da. Ustanak. Možda. Volim ja vas. Neće više niko moći da vas pije. Peti oktobar idemo. Samo sam uzeo i podelio budžet jer je ona rekla da će da tu svojim ličnim frustracijama da se žilja deli svima po 500 nekome da neće da nešto. Ja sam nisam uzeo sve i 5000, sam podelio svima isto. 12 ljudi bi dobilo po 500 dinara i tako. A opet ja sam ništa, ne bi šta. Mislim tu bi samo nastao. Ovako najbolje što reći. Čovjek je rekao da mora da se očisti sneg. Sa svih staza, gde god ima betona da se tu očisti sneg. Ovdje do 18. To ću ja i možeš jedan muškarac koji će mi pomogne. Evo, kogo doće. Evo, žuti. Sve jedno. Pub treba se očisti. Ali ima neki. Očistit ću. Dobro, reći će Filip i nije nešto mnogo. Prljav, ali ono samo da se pokupi, ono sveći, da. Očistio sam ga već. Radionice treba se očisti. Ona klupa i ona s vama da se izbaci. Preminula mi je tamo čerka, ne idem tamo. Pa, ovamo da je na Deđubre, da. Evo, bar. Češ neko pa ovdje bavim. Evo, ja i ćemo to. Ajde, nema puno, samo nije ni prljava slama. Samo da se izvrši. Ajde, ajde, ajde. Sad će 8. mart, ajde, pre muškarci aktiviraju se. Evo, Boraj, bavim se radionicu. Sneg ću ja i evo će Jackson. Eto, pub će Jackson. Oči i Džomla sneg da čisti žuti. Džomla, ti tamo ono što ti rekao ispred rehabilitacije, ono, tu, tamo, samo taj sneg i te pikavce, to početi. Dobro, ovo po kući. To po kući. Po kući kuhinju, ako ima neko i vidim da je pod čist, ali ako čisto neko će prebriše. Ništa, nikog, naravno, ne mogu ja da teram, niti želim, niti mogu. To, ja samo prenosim šta je čovjek rekao. WC, dobro, to je standardno. Ovaj ovdje, ispred deo, gdje su pikavci. Nema pikavci, ja sam pikavci. Dobro, to je počišćeno. Još nešto, kazinoš. Kupatila sam, oribala već. Dobro, evo ti kupatilo. Kraj. Pa ribala sam, već štala, meni ne treba niko da kaže. Štala, rekao je, u toku ove nedelje da Goci mora da se pomogne. Da Goci mora da se pomogne u toku ove nedelje. Dragice. Sve, sad Dragice. Tamo je sve sređeno u štali. Dragice. To je pohvalio, da. Dragice. Samo je rekao da moramo da budemo Goci na ispomoći kad god zatreba nešto. E, da, mora da se, ima neko, znači, mora se operu čizme, ne, bate, zato što rekao mi ne znači čizme. Sve su pune blata i ona fazon samo ne, treba da se stavi u ćošku, znači. Imaju jedne nedelje. Na opačke sam ih okrenuo. E, jesi čuo? Recimo, one što stoje na opačke čizme da ih ne diraju. To sam ja uzeo da imam. I očistio sam. Neće niko tamo da dira. Ne, te čizme ne potrebno. Ne, da budu suve, da ih ne operete. To je fora. Ne da se ja bojim za čizme.
Gde da nađe mulje, jebo. Znači, to je uglavnom to, eto, što je rekao Proka. Hvala što ste ispoštali sastanak, sastanak je završen. Bravo, bravo. Ima negde malo ulja, nekako. Revolucija, peti malo. Biću valjda u vladi. Da. Nema ulja. Pravit ćemo koaliciju. Nema ulja, žena. Evo, ima tu. A što, to će izgori kumpe.